Pozdrav poštovani prijatelji, posle jedno mesec i po dana korišćenja telefona Huawei P9 Lite, vreme je da napravim jedan kratki review, to jest recenziju. Nisam preterano zadovoljan tim telefonom, iako je reklamiran dosta. Ovo što sad vidite promene u svetlosti, to je zato što je noć, slabo mi je osvetljenje i kamera menja svoje hvatanje svetlosti, vidite. Možda snimak neće biti najbolji. Ono što me nervira kod ovog telefona je njegov osnovni launcher, koji nema one između ikonice koje možete da pokrenete kao kod drugih telefona. Koristi Android 6.0, 8-jezgarni procesor, 2 GB RAM-a i veoma sporo radi. Pokušao sam da mu instaliram Nova launcher, ali on konstantno vraća na svoj launcher. Evo kako izgleda sa Nova launcherom, kao malo brže radi, ali ponovo mi pravi, evo on mi je ponovo mi je vratio na njegov originalni launcher. Pokušao sam više puta da idem na apply, da nešto, ja ne znam, oni ove nove telefone sve gore i gore prave, podsjećaju me na Apple. Ne dozvoljavaju ti uopšte da ga napraviš po svojoj želji. Tako da žalim što sam uzeo paket sa ovim telefonom, bolje da nisam uzeo ništa, da sam ostao na starom Alcatel Idol 2. Što se tiče kamere, kamera na njemu nije loša, ona je 13 megapiksela, ali po kvalitetu slike i kvalitetu videa mogu da kažem da nije ništa bolja nego na Alcatelu Idol 2, koji je iz 2013. godine, ja mislim, 14. Sve u svemu, telefon koji ne vredi tog novca, jeste malo veći od Idol 2 koji je 5 inč, ovo je 5,2 ja mislim. Malo me razočarao. Da vidimo u settings šta tu ima. Samo da pogledam, about phone. Evo, trebamo malo više dok odreaguje na dodire. Android 6, MUI 4.1, Kirin procesor, 2 GB RAM-a, Full HD ekran. I vi za ovakav telefon koji ima 8-jezgarni procesor, vi stavite svega 16 GB memorije, od koji vam bude vrlo malo dostupno. Znači to je takva jedna, da ne kažem prevara, ali bezobrazluk. Takav bezobrazluk, da je to neverovatno. Toliko su mu opcije ovde složenije u odnosu na ranije Androide da jedva čovek uspe da se domogne podešenja baterije ili drugih opcija. Uopšte mi se ne sviđa ova optimizacija, ceo taj interfejs telefona mi je skroz nepraktičan i daleko komplikovaniji od ranih Androida. Evo kako mu kamera radi, bez blica. Evo koliko njemu treba da on otvori, njemu treba sekunda i po da otvori fotografije. Da vidimo kako se snimak koji sam danas pravio. Vrlo mi je spor telefon, uopšte mi se ne sviđa kako radi. Evo koliko njemu treba da otvori Apple Store. Povezan je trenutno na Wi-Fi. Brzina rada ništa bolji
od starijih Android telefona od pre 2 ili 3 godine. Dobra stvar ovog telefona je recimo prednja kamera koja je 8 megapiksela, koja pravi jako dobre selfie fotografije i jako dobre videe, tako da je on dobar recimo za video vlogovanje. Mana je znači taj njegov launcher, ja pokušavam da ga prebacim na nova, ali ne vredi. Slušalice. Dizajneru slušalica treba ove su slušalice zakucati čekićem u uši. Ove lopte koje ti ulaze u uši su toliko velike, bar su duplo veće nego uvo normalnog čoveka, to jest rupa uveta. Zvuk je pristojan, ali je zato nositi ovo nemoguće, prvo što žulja, drugo što sama težina kabla vam vadi slušalice iz uši. Ne znam šta da kažem. Ovaj bumper sam ja kupio posebno da bi ga zaštitio, došao je sa folijom i mogu da vam kažem da ni malo nisam zadovoljan radom telefona, s obzirom da je to telefon iz prošle godine. Ovo mi radi vrlo sporo, to bi trebao mnogo bolji odziv da bude. Ukoliko imate nekih, otisak prsta recimo radi dobro, to je, evo znači ovo je, da vidite, bukvalno možda kroz pola sekunde otvara, to mu je dobro. Inače ostalo, ni malo mi se ne sviđa taj launcher, koji ja nikako, evo, kroz ovo podešavanje ne mogu da nateram da radi neprekidno. Evo ovde odem recimo, evo, not set as default, svaki put ga namestim da bude default i on konstantno vraća, to je to. Baterija će da se isprazni, zato moram da prekinem.